Zdravo drugari i drugarice, pozdrav bombaši i bombašice. Pravi razlog zbog čega je Marko Miljković bio besan i poludeo na lufti u Đogaj ono veče kada su raskinuli, nije taj što je ona otišla iz njenog kreveta. To je bila samo maska. Pravi razlog je taj što je luftija Marku Miljkoviću prenela polnu bolest. To jest, Marko je nakon seksa sa luftijom u tuš kabini dobio gljivično oboljenje i prosto je poludeo. Ovo je produkcija žestoko zataškala i naredila Marku Miljkoviću kada ga je poslala kod lekara da ne sme javno da priča o tome. Onda je on svoj bes kanalisao kroz taj njen navodni odlazak iz kreveta kada su raskinuli. Dobro se sećam da se isto desilo sa balvanom prošle sezone. I on je zbog nje dobio gljivično oboljenje. Ali da produkcija toliko štiti luftiju Đogaj. Više je štite nego Velika Britanija kraljicu Elizabetu. Što je jako tužno za naše društvo. Ali s obzirom na to da dobro svi znamo koliko luftija Đogaj ne vodi računa o svojoj ličnoj higijeni, da često češe svoju štokavu vaginu i neopranu bulju, pa te ruke miriše. Ja se čudim kako balvanu i Marku kite nisu otpale. Oni su još dobro prošli. Ali ima još jedna zanimljiva stvar. Kada ona nedeljama ne pere vaginu i bulju, i kada se češe dole, pa miriše te ruke. Fascinantno je to koliko su njene nozdrve postale imune na tu njenu vaginalnu štroku, sa kojom bukvalno maže nos. I to često. Sada se mnogi pitaju, pa što se pomirio sa njom? Pa iz istog razloga zbog čega se i smuvao sa njom, a to je zbog samog realitija i dobrog plasmana na kraju. Marko je mnogo proračunat i tačno zna šta radi. Skapirao je da samo ako uđe u vezu sa luftijom Đogaj, jedino će tako imati šanse da osvoji auto. Pametnom, dosta.